Ako dodate neko slovo, eto kao što su sad dobili kiseliti, dakle nema novca, jednostavno ali uzem da ste prijavili pogrešan odgovor. Reč koju ne možete da sastavite od naših ponuđenih slova. Naravno, obratite pažnju na reči koje smo čuli da neku ne biste ponovili. Svraka i karte. To su reči koje čuli. 60.000 dinara je nagrada. 0900-223-003. $60.000 dinara. Hajmo, sistem radi, sistem bira svakog trenutka, nekoga od vas će i izabrati, nekome od vas će pružiti šansu. Zašto taj neko ne biste bili baš? P-R-V-A-S-L-I. Dobro se skoncentrišite, dobro pogledajte. Pogledajte svako slovo. Razmislite koju bi reč to mogli da sastavite. Naravno, ako sastavljate neku kraću reč, potrudite se da i tada imate što više slova vaše reči. Bilo je 10.000, pa sad 50, pa sad 60.000. Šta bi to moglo biti? Koja bi to reč mogla biti donosi vam 60.000? Razmislite malo koliko morate da radite za 60.000 dinara. Razmislite na što se to možete da vi 60.000 dinara imate. Sada 60 divnih crvenih novih novčanica u vašim rukama. Možda nemate, možda imate, ali ne bi škodilo da i ovih 60.000 dinara bude u vašem džepu. 0900-2 A-K-I-T-P-R-V-A-S-L-I. Halo! Dobar dan, ko je to sa nama? Jovica. Jovica, izvolite. Šta kaže režija? $1.000 za vas, ostanite na vezi da ostavite svoje. Idemo dalje, dakle čekamo da čujemo sledeće uključenje, sledeću reč. Evo imamo 4 reči, od te 4 samo jedna počinje na reč. Nama treba što pre reč od svih 12 slova koja donosi sada 60.000 dinara. Da li neko ima tu reč?